Može li se čitanjem knjiga uticati na razvoj empatije, menjanje stavova, smanjenje stereotipa i predrasuda koje vladaju prema određenim grupama ljudi? Upravo to su pokušali učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj, tako što su za svoje drugare organizovali živu biblioteku. Za razliku od klasične biblioteke u kojoj pozajmljujemo knjige da bismo ih pročitali, ovog puta knjige su bili ljudi koji su pričali njihove priče o životnim iskustvima, zanimljivim saznanjima i događajima koji menjaju poimanje života. Ja verujem da smo mi danas uticali na empatiju svih učenika, svih posjetilaca žive biblioteke. Nama je empatija i jedna od kompetencija koje razvijamo u okviru projekta Kvalitetno obrazovanje za sve i nije slučajno što smo izabrali živu biblioteku kao aktivnost ove godine. Živa biblioteka je jedna aktivnost koja je podsjeća na pravu biblioteku. Jedina je razlika to što u živoj biblioteci knjige pričaju. Knjige su u stvari ljudi koji pričaju svoje priče. Mi smo danas imali pet knjiga, pet ljudi koji su pričali svoje priče iz srca, priče neke pune emocija, neke pune iskustava. Verujem da je danas pravi praznik onako emocije u našoj školi i to me posebno raduje. Učenici su mogli da biraju dve od pet ponuđenih priča, a svaka od njih bila je posebno interesantna. Neke su priče bile dirljive, kao što su priča o hraniteljstvu Gordane Knežević ili priča o ljubavi u devetoj deceniji stanovnika doma starih Siniše i Bose. Priču o životu sa Turnerovim sindromom pričala je sugrađanka Ivanka Janković, a priče u kojima su učenici mogli da se upoznaju sa novim kulturama i životu na drugom kraju sveta ispričala je sugrađanka Yia Feng Gan koja je došla iz Kine i Viktor Kišjovak koji je jedno vreme živeo na Tajlandu. Moja tema današnjih predavanja je bila život na drugoj planeti. Zapravo pričam o životu na Tajlandu. Ja sam prvo mjesec dana na Tajlandu. Otišao sam tamo da upoznam zemlju, da upoznam kulturu. Znao sam da je to skroz drugačije nego kod nas, ali ipak sam se iznenadio koliko je drugačije. Pa sam odlučio da napravim jedno predavanje o tome i držao sam predavanje u Čoki. I Andrijana je videla da imam to predavanje, pa me pozvala da se pridružim ovoj inicijativi, što sam ja naravno oberučki prihvatio, jer mislim da ljudi treba da znaju šta sve mogu da vide na Tajlandu i koliko je to drugačije. Pa eto, moj cilj je da probudim interesovanje i drugih ljudi da putuju na ovako daleke destinacije i da vide ono što sam ja video. Koliko su deca bila zainteresovana za ovu temu i da li im je ovo delovalo privlačno? Pa ja imam jako puno slika i jako je kratko vreme za koje sam to sve trebao da pokažem. Uspeli smo da pokažemo otprilike hranu, kako je hrana tamo i koliko sam ja vidio, deci bili su jako zainteresovani, pošto je hrana skroz drugačija od ove naše. Vidjet ćemo da li smo uspeli da probudimo interesovanje. Sama ova inicijativa, eto, živa biblioteka, onako zanimljivo izvuči, pa eto, neko mišljenje o tome koliko je to korisno za decu u ovom uzrastu osnovne škole. Da, pa mislim da je sjajna stvar. Ovde u Knežecu u školi se uvek dešavaju ovako neke lepe inicijative i mislim da treba da ih bude što više. Svet je tako veliki da mi ne znamo koliko je to velik svet i ako ne dobijemo informacije o tome, onda ostajemo nekako zaključeni u tom nekom svom svetu. Ovako smo sad, nadam se, uspeli da otvorimo neke nove vidike i da probudim interesovanje za avanturu kod dece, vidjet ćemo. Sagovornica je ovom prilikom istakla da su sugrađani prepoznali ideju te se rado odazvali da svoje priče podele sa učenicima. Sama aktivnost privukla je veliku pažnju učenika, te se i učenici i nastavnici nadaju da će ovo postati tradicija u njihovoj školi. Živa biblioteka organizovana je povodom Dana demokratske kulture u okviru projekta Kvalitetno obrazovanje za sve. Vodostaj Tise je u stagnaciji sa tendencijom stagnacije i manjeg kolebanja naredna 4 dana. Visina vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 222 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 18,5 stepeni Celzijusa.
Prema prognozama meteorologa, sutra nas očekuje delimično oblačno vreme sa povremenim kraćim sunčanim intervalima u toku dana. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 10 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 23 stepena. Duvaće istočni i severoistočni vetar jačine do 12 km na čas, a pritisak će biti nešto iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 50%. Intenzitet UV zračenja bit će visok i dostići će vrednost 7 UV indeksa. Biometeorološke prilike mogu imati relativno nepovoljan uticaj na hronične bolesnike. Izvestan opre se savjetuje osobama sa bronhijalnom astmom i psihičkim tegobama. Kod meteoropata najizraženiji mogu biti pojačana nervoza, bolovi u kostima i glavobolja. U saobraćaju je potrebna dodatna opreznost.